Od 1. januara 2014. godine nema u budžetu para za film, neće više biti ni od Ratila Jerera. Ja više ne znam šta da uradimo. Nema u budžetu, ne može iz drugih izvora. Ćemo sopstveni prihod, pa mislim, hajde ukinemo tu kulturu. Problem je i jazz festival Nišvil. Pre 4 godine taj isti festival iz republičke kase imao obezbeđenih 4 miliona dinara. Prošle godine 2 miliona dinara. Ove godine vi jednostavno smatrate da taj festival ne zavređuje. Sad ispada da mi ne volimo džez, da smo mi protiv džeza. Ja sam čak i imao privatni jedan džez klub koji sam vodio i dobro poznajem džezere i malo sam se ja bavio tim. Pazite, džezeri su ljudi entuzijasti koji njima nije stalo do para, oni samo ako negde mogu da sviraju. Vaša obrazloženja, ponavljam, su uvredljiva, potezi vašeg ministarstva su nestručni i usuđujem se da kažem opasni i štetni za ovo društvo. Zna se to ko vredi, ko ne vredi, znate. Nema tu kvantifikacije, znate. Zna se to ko je Jezda, ko je Cvele, kakvi su to glumci, ko je Đuza Stojiljković. Mislim, to se u našem, zato smo mi ovde što mi te stvari poznajemo i što smo, mislim, zato, kažemo, odgovorno na to, na tu opasku o našoj nestručnosti.